Dobar dan, ja se zovem Stevan Milinković, dolazim iz Niške banje, po profesiji sam lekar. Diplomirao sam 2016. godine u univerzitetu u Nišu i bavio sam se svojim poslom u poslednjih 10 godina u Nemačkoj. Zahvaljujući programu Republike Srbije, bio sam u situaciji da dam otkaz u Nemačkoj i prihvatim poziv i budem deo programa 8+, na čemu se zahvaljujem toj politici naše države u vraćanju mladih i takođe u šansi koju nismo ranije imali za daljom edukacijom i mogućnosti bavljenjem svojim poslom u Srbiji kao mladi lekar. Stevane, svi veličaju zapad, ti si se odlučio da dođeš ovde, eto, ne u Niš, nego u Pirot, kuda je izbor? Takvi su uslovi, ovde Maja malo čas pitala da li si zadovoljan prvi utisci. Prvi utisci su zaista dobri, pozitivni, zadovoljan sam timom, zadovoljan sam načinom na koji se ovde radi, mogao bih da uporedim duh i tim i motivaciju celog tima, od sestara i tehničara do specijalista i načelnika, zaista na vrhunskom nivou. Tako da mislim da naša medicina ne zaostaje previše za zapadnom. Naravno da su uslovi ovde teži, da smo imali težu prošlost i da mnogo toga još uvek fali, ali da ipak postoji jedna zdrava sredina i drago mi je da sam se vratio da mogu da učestvujem u svemu tome.